više od 10 godina nakon što je otišao iz Beograda i počeo sebi da krči put na ulicama metropola Italije, Nemačke i Austrije, Ljubomir Magaš sa svojom ekipom postaje jedna od dominantnih figura u svetu evropskog kriminala. Džungla na asfaltu je međutim bila prepuna raznih klanova koji su se takođe borili za prevlast, pa je između suprotstavljenih bandi često dolazilo do konflikta. Tako je došlo do jednog sukoba koji je počeo dolaskom jednog momka iz Beograda koji se je u želji da se priključi u Ljubinu ekipu, nadajući se da će preko veza Ljuba da mu obezbedi azil. Ne piše ono nikom na čelu koji mi smo uvek imali malo problema dok to proverimo, te ljude, šta znam, ko su, ko je ubačen, kako, foliranje, dupli agenti, to dupli, ovo ono. Problem je u tome što Ljuba i ekipa nisu znali da je on tih dana napravio veliku glupost. On je sa nekom kurvom koja opet imala svog suheltera tamo, ovaj se sprijateljio, bio sa njom ovo ono, i ukrade joj Rolexa i ukrade joj dve narukvice i prste. Ni nismo još to znali, niko nam to nije prijavio. Tu se stvari komplikuju, jer mladić koji je oteo Rolex i zlato nije mogao ni da pretpostavi da devojka ima veze sa opasnom grupom kojoj se umeđu vremenu požalila. Samo uglavnom u jednoj diskoteci gde sam ja bio, on je preko te devojke saznao, kad je ušao, ja nisam imao pojma u tu diskoteku, da sam ja prijatelj sa tim što je toj devojci to ukrao. I sad je to ispala komplikacija, mislim, odvratna stvar, vrlo odvratna stvar. Nepoznat meni lik iz Čista mira kad sam izašao napolje je me upalio od pozadnje 2-3 puta i da sam ja uspeo da se izvučem, iako me je na kvarno tako udario. Znači, pokvario sam ga, ono što se kaže, za ceo život. Čim ga ambulansa odvela na opravku, sutra dan ujutru čujemo da su Kurdi, s njima se ne vredi. Prilično respektabilna ekipa, to su ljudi prvo opasni, drugo na terenu su gde su i oni azilanti, ali su ulazili u kriminalni deo. U stvari bili su vrlo opasni, naoružani su do zuba i tu na najmanji pokret već puca nož. Radi sečivo. Opasni su to su opasne stvari. Kurdskoj ekipi napad na Šoškića nije bio dovoljna osveta. Obraz je morao da bude osvetlan i kažnjavanjem direktnog vinovnika pljačke, koju su smatrali povredom časti. Na stanu gde je bio, gde on to bio, oteli su ga i odveli su ga u GP, kirali ga i negde ga odveli. Kurdi su naravno tražili da se vrati i ukradeno zlato i taj Rolex, ali su tražili i 100.000 evra kao odštetu za pretrpljeni strah. Samo dan kasnije dogodio se nov napad. Ovog puta na meti su bili Magaš i Šoškić. Mi smo došli čoveka da
da završimo jedan posao sa njim. Ovo je, gde nas je čovek dočekao, primio, sve popili smo tu šta ko pije. Ovo ono, završili smo to. Kako smo izašli, ide neki... Tako je se otvorilo ovaj staklo i tako je sam ugledao cev i prema nama. Šest, sedam komada i dole odmah u Bežanijeva, pošto ide tu negde tramvajska neka stanica, koliko je motao tamo ovaj, da ne zakači tramvaj, čuli smo posle dole udario i tramvaj. Ostale su ne pešes rupa tamo za uspomenu. Ali sam bio oduševljen što je Magaš, nisam ni video kad je, kako je on pre mene zalegao, već imao prangiju njegovu ovaj, u rukama. Ja sam bio oduševljen. Rekao, Brečića, ti to rekao, dobro radiš. Suočen sa sve ozbiljnijim napadima, Magaš odlučuje da je kucnuo čas za zaštitu, kakvu do tada nije smatrao da mu je neophodna. Gledalo se šta bi moglo da ga zaštiti od eventualnih nemilih nasrtaja na njega. Pancir smo platili 5000 maraka, bio je težak 300 grama. Shvatili su da su u velikoj opasnosti, razmišljali su šta da rade i onda su došli na ideju da izvedu filmsku akciju, da Kurda, koga je Šoškić pre toga toliko jako udario da je završio u bolnici, oni su rešili da tog Kurda otmu. Nama je jedino bila ostala moja ideja ovaj, da mi uđemo u bolnicu i da ovoga ovoga što ga leče gore. Da bi se izvela ova akcija, bilo je vrlo važno što je u samoj bolnici postojala devojka, u stvari žena, koja je radila tu u bolnici, a bila je poznanica, prijateljica od nekog članova, tako da je ta osoba odigrala veliku ulogu. Ona im je tačno rekla u kojoj sobi, koji je to prozor i bukvalno oni su mogli da rade. Iluzorno je da neko može da uđe na glavna vrata, da se prošeta nekog, da otme i da ga iznese. Imali smo sreće što su te jedna strana i jedna bočna, tako strana su rađene. Postojao je drugi način koji je bio njima svojstven. Treba samo čovjek da ima maštu, da zamisli Kurda koji odjedan put video ljude koji ga pakuju i odlazi, to je maltene filmskom brzinom i za neke trilere izvedena otmica i odlazi na maltene na gradilište. Izlazi iz bolnice kroz prozor na gradilište.
I onda smo morali da prođemo kroz pakao, da zakažemo tu razmenu, trange-frange. Nikom nije verovao, bilo je gadno. Sam čin te razmene je vrlo, vrlo problematičan. To je bukvalno već viđeno u najgorim trilerima. Tu dolazi ekipa s jedne strane, ekipa s druge strane. Imate razmenu ljudi za taoce. Pritom niko ne zna ko je gde okačen, sa kog prozora. Ako nešto krene po zlu, svi su naoruženi. I ako krene po zlu, bit će pucnjave. To je vrlo, vrlo teška situacija. Napetost raste, jer samo jedan pogrešan potez može dovesti do krvoprolića. Njemu se baš lično magaš na***o keve. Tako mu se najavio koje otimaču, otimaš. Jel to kod mene da tako da radiš, da ženama da to otimaš, p***a ti materna. Mi za tebe tamo šaljemo garancije, ovo, ono. Kao i obično, posle završenih akcija, uspešan raspet izuzetno rizičnog konflikta sa Kurdima, Magaš i njegova ekipa su proslavili u združenju muziku. Ja sam pjevao, sjećam se, i pratili smo Fini otkrstan jedan, i tako da on je prišao meni i onako tiho sačekao je. Kaže, ja sam čuo tvoju pjesmu, poslali su mi kasetu iz Beograda. I kad sam čuo pjesmu, smiri se, srce smiri. Slušaj nešto, brate moj. Može metak ljuba da rani, pa da mu ostane ožiljak, pa da preživi. Može nož da me rani, može sva što mi se deši. Pa preživiš. A ja, kako sam ovu pjesmu čuo, ja ne mogu da preživim, kaže. Molim te, došli mi dotmano, sam je dva puta pjeva i ja odo kući i ove 500 evra maraka ponesi, ba da mom sinu u komšinu biru. Ja gledam, kako da ne? A moj dodirnik sa njima bio moje pjesme. Milije mi je bilo da se neko jedan takav čovjek koji izaziva i ježu kod mnogih, meni izaziva zadovoljstvo kad dođe da me sluša, pozdravimo se lijepo, ponesimo malom 500 maraka, pa moje majici, pa šta, meni je to potpuno sve normalno. Međutim, nemačka policija Magašu i njegovoj ekipi nije davala mira. Inspektori Leder i Rolf stezali su obruč, ne bili im konačno stali na kraj. Samo za škripe gume, kombi, jedan, drugi, ispadaju, izleću kao
kao da idu na najveće teroriste, to su maske kao ovo. Prvi ide Rolf sa uperenim pištoljem. Vidiš lasere, imaju laserske nišane i kako ti šetaju po telu crvena tačke i tako. Na svakog tu, ona, samo jedno ime govori. Magaš keine Bewegung. Magaš jedan pokret, ein Beweg, und du bist tot, man. Magaš, magaš, bitte, ein Beweg, ein Beweg, magaš, bitte, ein Beweg. A magaš mu kaže, šta histerišeš, bre, kaže, pseto nacističko, kaže, pa da li si svestan, kaže, da za to što ti hoćeš, trebaš da imaš muda, bre. Trebaš muda da imaš. I on mu prilazi, znači, to mu priča dok mu je stigao na dva metra. Ajde! A on, noh ein Wort, Marga. Ajde, noh ein Wort, noh ein Wort, du bist tot, Marga, du bist tot, Marga, du bist tot. Magaš, mrtav, hladan. To on šta on njima kaže, to priliku, to je... To da ne pojede, ono, pas ne može s maslom da pojede. I onda, normalno, ili nas pokupe pa kao samo pregled tamo, negde odvede, nemaju, ne nađu, obično ne nađu, imali smo sreće. On je bio za njih, kažemo, enigma. Jer mu nisu mogli ništa, skoro ništa da nakače, dok ovi naši nisu to pravili. Prisluškivanje, praćenje i nadziranje, međutim, ne dolaze samo od strane nemačke policije, već i iz jugoslovenske državne bezbednosti. Interesantno da su naprosto počeli da pozivaju te nove snage, kako bih ja rekao, iz Srbije, iz Beograda uglavnom. Služba jednom registrovala preko 150 telefonskih razgovora za noć na relaciji Frankfurt-Beograd. Među pripadnicima te mlađe generacije bio je i Goran Vuković, pripadnik voždovačke ekipe. Jednog dana se pojavio taj neki Goran. Došao u Nemačku, Ljuba je čuo da je u Nemačkoj i rekao mu, ponašaj se normalno, budi normalan, budi muškarac, ja ću da ti dam neke poslove. Priča se da je on bio iz njegovog kruga, ali ne, to nije tačno. On je bio iz tog šestog kruga i mogao Ljubi da priđe samo ako ga Ljuba pozove i uz neke posebne dozvole. Ali on se pročuo u Frankfurtu sa nekim ljudima i on je preuzeo taj jedan deo Heksta. To je jedan predgrađe, sad kad bi rekli Novi Beograd ili manji još. Tu su se mimoilazili u nekim stvarima, smetali su, bili su jedan drugom na putu. I onda možda je Goran Mali mislio da može preuzeti i presto da. Najveća borba bila je zapravo oko teritorije, to jest oko ljudi od kojih se uzimo reket. Prema sumnjama nemačke i jugoslovenske policije, Ljubinoj grupi je upravo to bio glavni izvor prihoda početkom 80-ih. Milanko Gašević, policajac koji je 70-ih deportovao Magaša iz Nemačke u Beograd, po završetku službe, počeo je da radi u jugoslovenskom konzulatu u Frankfurtu. Pošto sam radio u konzulatu, imao sam informacije od mnogih ljudi, naših građana koji su radili tamo, da je Ljuba u Frankfurtu, u Offenbachu, ne smije niko da mrdne. On kome dođe, taj nagrabusio, taj mora da da i reket, mora da da sve. Znam, i kod jednog mog prijatelja isto bio, on je držao građevinsku firmu sa jednim jakim Nijemcom, oni su to držali i radili su. I on je došao do njega kada se uzme reket. Prvo što je se on prepao, rekli su mu, jel de, čerkica ti ide u tu i tu školu. Ovo meni kaže, šta da radi? Pa ko ti kaže, ne znam, ovi mi sve govore da je ljubav pitanje. Rekao da ja ću probati, ne mogu ti obećati probati. I ja sam saznao za neki restoran, da naša jedna drži restoran, neka Slavica Cisterna su je zvali. Odemo kod nje na ljubav na vrat.
I gleda, pa Flik, otkud ti, rekao, evo ja došao po tebe ponovo. Nema od tog ništa, kaže se odnoznam. On je stao pogled ovog čovjeka jer zna da ga pripremaju za reket. Kaže, pa šta, pa rekao, ovo mi je brat od tetke. I ovo čujem, kaže, ništa, nek ne brini. I platio je to, taj ručak i sve. I kad je ovo, kaže ovoj svojoj družini, momci, ovoga čovjeka, gdje god vidite u gradu, da mu platite piće i da ga zaštite bilo šta. On se sjetio mojih postupaka i gesta koji sam ja učinio prema njemu, da omogućim da on razgovara sa svojom majkom i nisam ga prekidao dok on sam nije prekinuo. Ili je htio insistirao da prekine, rekao ne prekidaj, završava, imamo vremena. I on je taj gest zapamtio i kažem vam, zato i ovim rekao, bilo gdje u gradu da ga vidite. Dešavalo mi se u kafanama da kad sjedim, kaže plaćam. Nije on bilo gdje god imao sredstva i načina, on je to odrađivo. Rekrutirao i Nemce i znam da su, kad sam ja bio na prijemima kod ovog mog drugara što je njega htio rekrutirati, znam da su baš sa strahopoštovanjem govorili o njemu. Sa strahopoštovanjem su govorili o njemu. Znate, kod njih je to drugačiji sistem, drugačiji su naučili ovo, pa sad kad se pojavi neko, uzet ću ti živo, daj pare, ono daj pare i bit će sam nekima života i gotovo. Ali nije samo Ljubina ekipa reketirala. Goran Vuković, mladić koji je došao iz Beograda, ubrzo se udaljio od Magaša i počeo samostalno da deluje. Dvije ekipe beogradske, koje su egzistirale na teritoriji Frankfurta i okoline Wiesbadena i Hanaua i Offenbacha. I ovo se sukobile oko interesa. I onda je ispala neka komplikacija na toj liniji, nešto se tu desilo, neko pucanje, ranjavanje. Sukob je kulminirao ranjavanjem Gorana Vukovića, za koje je on optužio Ljubu Zemunca. Međutim, šta Murija uradi? Murija dođe na ideju sa majmunom da kaže nikakve ti nije korist, kaže da optužuješ Caneta, ti optuži Magaša za to. I onda je se zakljao da će ga ubiti. Kaže, on iz njegove ekipe su me upucali na njegovu inicijativu, nosim kuglu u leđima i ja to moram razlušiti. Ceo Beograd u to vreme je pričao da Goran Vuković majmun ide da ubije Ljubu Zemunca. Vuković je pričao jedno večer u domu, on je došao Vuković i rekao, Ciri Čitaković, Ciri bi Ljubinko bio, ubiću ti kuma. Kako ga nije strah, mislim da kaže, ne, kaže, ja ću, i onda goriti onaj izraz, ja ću njega likvidirati, ja ću ovo, ja ću njemu pokazati, vezano na neku svađu. Tu svađu između Ljube Zemunca i Gorana Vukovića su izazvali Nemci. Činjenica je da su Magaš i njegova ekipa nekoliko puta privođeni, a nemačka policija čak imala informacije od kolega iz Austrije da su tamo učestvovali u likvidaciji izvesnog Veljka Krivokapića. U jednim novinama u Nemačkoj, u jednom tekstu, izašli su i podaci da je Magaš pristupio četničkom pokretu, znamo da je to tad bilo aktuelno, da je pristupio četničkom pokretu u Frankfurtu i da je na taj način preko njih i pomagao ljudima u dijaspori, ali je u tom tekstu bilo još da je njegova grupa učestvovala u nizu krivičnih dela i u nizu likvidacija. Jedina stvar za koju su i policija i mediji tamo mogli da se uhvate bili su rekiti. Tako da je za, mislim, 10. novembar 86. i zakazano izricanje jedne takve presude. Taj dan smo mi se dogovorili da budemo već tamo negde oko 9 sati, da budemo na Cajlu tu da se nađemo, odmah tu je blizu sud, da bi podigli rešenja da su oslobođeni svih optužba, moj brat i Ljuba, za navodno raketiranje tamo nekih firmaroša koji su zarađivali ogromne pare i ogromne novce, su bili u talu sa Murijom, tako da normalno njima nije moglo ništa da se uzima, oni su bili dobro zaštićeni.
Mada nije bio uslov uopšte da se dolazi po ta rešenja. U slobodi mogla su da se prime i poštom. Kažem ti, ne znam kako će biti ovaj advokat, šta je, kako je, znaš ti? Bili smo malo pomlaćeni u smislu tog nespavanja dve, tri noći, a imalo je pre dve noći, upravo pre toga bila jedna tuča. Ljuba jednoga odmah tu nakontirao klasično, ali ovi drugi gorosta si teško, bo mi nije baš to lako išlo. Išlo je toliko teško da je meni desna ruka naprsla i palac mi je naprsla. Frljoke neke. Stigli smo tamo. Jedna kola sa oružjem da smo imali 3-4 utoke koje su bile štekovane u jedno specijalno vozilo. Tu u blizini suda. Dva murijaša koje su bila tu zadužena za nas specijalno sa tih prostora. Jedan se zvao Rolf. Udeljene su ta rešenja o oslobađajuće presude su dobili. Izlazimo u hodnik, znači trebamo samo da siđemo sprat dole. I moj brat reče Ljubi, kaže, ajmo brat, ima ovamo jedan sporedan izlaz, kaže, ajmo na taj izlaz. I tamo su nam bliže kola. A tamo smo imali u sledećoj ulici, stabilni bio je auto naš, sa bolje da ne pričam čim sve i tako, unutra. Ljuba se samo nasmejao i on je zvao mog brata Munjante po nekom brazilskom futbaleru. Ja, bre, Munjante, kaže, jebe to opet tvoje paranoje neke. A dajem, kaže, ajmo, kaže, stvarno šta naš mali, nije problem, samo tu da se sjurimo. I ja gledam i razmišljam, da jebe, pa šta nas košta da tu stvarno izađemo? Mislim, ne uopšte ni na kraj pameti, nego čisto zbog Murije, da možda vide da znamo da nismo frajeri, da znamo gde se ulazi, gde se, i taj za taj izlaz i to. I on je samo rekao, moram, kaže, gladan sam puno, imam tu, kaže, idem do tu jedne radnje, da ima, nema odatle možda stotinak metara, da se dobro pecilo prodaje i... I nosi tako, novine je neke imao i nosio neka dokumenta u ruci. Zadovoljan zbog oslobađajuće presude i opušten, Ljubomir Magaš ni nesnuti kom upravo dolazi u susret. I Ljuba kaže, idem ja preko, kaže, idem, kaže, tamo bit ću u rad da kupim nešto za klop. Ja ga gledam i normalno je da ću ja krenuti za njim, sve samo je pitanje sekunda. Da u tom momentu je neko viknuo Ljubo, onda sam video, okrenem se ovako i pogledam, iz ta praca nailazi taj naš drug. On je, vraćajući se da se pozdravi sa tim prijateljem, odjednom ide na mene.
I on je, ja nisam provalio da on negde pored ramena mu gleda, nego sam pomislio ovaj, nešto je ljut na mene, šta ima da bude ljut na mene, nešto me ljuto ovako, ljutito gleda. I onda je, samo kad mi je došao, znači već ispred mene, bacio je novine na patos i kaže, vidi da li je ovo, kaže, vidi ovoga šta glumi ovo jugo. I ja sam tada, ovaj, odmah iste sekunde u kapiru, nisam morao ni da gledam o kome se ovaj rad, prošlo mi je kroz glavu. Kako sam ja, znači sad bio s njim licem u lice, on hoće da me zaobiđe, da prođe s ove moje strane. Ja ga hvatam za njegovu jaknu, za desnu stranu jakne i povučem ga iza sebe, iza sebe ga povučem i uhvatim ga mojom bangavom rukom, ovom levom, i u jednom momentu on je stao iza mene. Znači, bio je tu iza mene. Ja sam samo uspeo da mu okrenem se ovako i preko ramena mu kažem, nema šanse, ništa nemamo šanse. Taj moment dok sam ja njega držao iza leđa, on je bio načisto zatečen. Videlo se da ne zna šta da radi iz razloga, jer nije predvideo tu situaciju da će neko to, da će stati Ljuba iza, to uopšte nije predvideo. Ja nisam mogao ovim bangavim rukama više da ga držim. Jak je bio i zvuko mi se i sad je u momentu, znači, on samo mene gurnuo. Poleteo na ovoga. Ovaj je palio prvi metak, prvi metak ga je samo u telu, bat nazad povuko, ne samo u telu ovako, a u drugom pokušaju, u drugom momentu, u sledećem momentu je stavio ruku ovako preko srca, a ruku u drugu i ovako krenuo prema njemu. Međutim, taj drugi metak prolazi ispod lakta, tu ovaj, i kida pravi mu strašnu ovaj ranu. Ovako smo videli kako je limfa i krv, kako je izbio, znači kako je to bio. Nije imao pancir i da imao pancir, ništa ne bi ovaj, jer su bili protiv pancirni meci. On hvata u tom momentu jednog Nemca koji se tu zatekao i skamenjen je stajao. I ovako kako ga je digao ispred sebe, tako u istom momentu od teg napora, ta krv i to, u istog momenta, znači kao presavio se skroz pozadi i udario je temenom. Udario je temenom o beton. Nisam osetio bez. Do onog momenta uopšte nisam stigao da osetim bes i neku, ne znam, nešto, neku akciju, nešto, ovaj, sve do onog momenta dok on nije pao. Kad je Magaš pao, ova hijena što ga ubila je, znači, ma nikoga drugi nije zanimao, samo je prešao pištoljem i pravo u mene. Ovaj, samo je skolačio na oči, samo je rekao, ponovio jedno 4-5 puta, ne mrdaj, ne mrdaj, ne mrdaj da se nisi pomeri, ne mrdaj. Znači, nije ovima govorio, meni u oči je govorio. Ja rekao, junače, rekao, a šta uradi, rekao, sunce ti. Poljubim, rekao, kako, brate Srbine, rekao, ti ovo sad ćeš da nosiš kroz svoj život ovo, a, junački. Rekao, ne, samo ne mrdaj, ne mrdaj. Nešto me je vuklo, tako me je vuklo da se bat... I onda onako gledam ga i sad, ajde da ne bude ovaj, da sam ja to sada, ne znam, teo na metak baš, ko će to poverovati, jer uglavnom ima neko ko je poverovao u toj gužvi, a to je brat koji me poznaje,
samo se gromoglasno, ono što se kaže, čuo njegov glas u ulici. Bato, nemoj! Ja sam bukvalno zastao i to je sad sve bilo gotovo. On je krenuo unazad, ovako držeći taj pištolj, i onda kad je vidio da je dovoljno unazad krenuo, onda se samo okrenuo, počeo da beži. Tad sam ja potrčao onako spontano za njim, tu su potrčali još neki likovi, za moje zaprepašćenje, odjedanput, otkud rekao volki ljudi, šta je ovo? Policije, odjednom u uniformi, brat bratu, pa 30-ak najmanje, a u civilu isto toliko. I on se baca na asfalt, ovako, i okreće se prema njima i ovako udesno baca pištolj, gura pištolj i viče Nik Šize, Nik Binge Heim Dienst. Znači, on je neka tajna služba, to u prevodu tako znači. Hvataju ga tu petoro, šestoro, sedmoro. Ja sam njega udario u grudi. Moj brat uspeo u toj gužvi celo da sa strane skoči i da mu polomi jagodičnu kost. To je malte ne kao u tom momentu, kao pucanje. Probamo da ga stavimo u auto i hoćemo da ga stavimo jer je bolnica odatle samo 5 minuta. I skoče na mene kosom i zategnu pozadi ovih četvoro, petoro. Skroz mi drže ruke za vrat i izvuku ga napolje nazad na ono mesto gde je pao. Ja šta ću, divljam, psujem, pljujem ovome dole. I kaže, Šoškiću, normalno je da treba prvo da napravimo uviđaj, jel tako? Tako da je, još jednom smo pokušali, izneli su ga iz auta, još jednom da uđe, da ga unesemo, isto su ga izbacili. Posle 40 minuta, sat, ne znam koliko je stigla je hitna pomoć. I Ljubomir Magaš je ubijen ispred Zemaljskog suda tog dana, 1986. godine. Kad je on ubijen, to ja mislim da je u roku od sat vremena ceo grad znao. Istog sekunda je podzemlje javilo šta se dogodilo. Dakle, neverovatna je postojala ta veza između njih. Pa kad sam saznao za to njegovo ubistvo, bilo mi je mnogo krivo, zato što znam da nije viteški izgubio, nego na jedan podmukao način. Za nas nikakav šok to nije bio, nego je bio način izvršenja. Tako drsko, pa ko ide da ubije nekog u sred dana, još ispred suda da i 50 policajaca stoji, znači neko kome je nešto obećano. Znači on je išao na siguricu, kako to kažu, jer mu je obećana sigurica. Postoje razna mišljenja o motivima Magaševog ubistva. Goran Vuković nikada nije priznao javno, nikada nije rekao da li je on imao, da li je bio instruisan od nekoga sa strane, odnosno od nemačke policije ili nekog, ili eventualno i od naše policije državne bezbednosti da ubije Ljubu Zemunca. Ljubu Zemunca su ubili nemačka policija uz pomoć srpskog podzemlja. Ledera nije mogao da skine tu mafiju nikako. Onda je našao iz poziva nego ko će da puca na njega, a oni će kao da kroz odpaj. Goran Vuković ležao samo nek par godina za to ubistvo. To ubistvo, Ljubino, i ja i dan danas tvrdim da su to nema, da je to nemačka policija namestila. Jer Ljuba je izlazio sa suda, a Goran je imao zakazano posle toga.
Pa kako to baš da se pogodi da Ljuba izlazi suda, završava razgovor, a Goran da ima razgovor? Ima tu još jedna stvar koja je tu pospešila. Ameri su dali signal da mora to brzo da se reši. Sad se verovatno ljudi pitaju kako, zašto Ameri. Pa reći ću. Magaš jedno veče izašao iz knajpe, video je lika kako mu zapišava Mercedes. On je prišao. I tako ga je tuko dok ga nije patosirao dole. Nije trebao toliko da ga bije, eto, realno. Te dve, tri cipele što mu je uvalio, to je presudilo, jer nije znao da je upravo prebio američkog vojnika koji je tu na službi. Ali je normalno, u tom momentu je bio u civilu. Njegovi prijatelji su smatrali da iza toga stoji politika, zbog toga što je on bio istaknuti član četničkog pokreta i znamo kakva su to vremena bila i da upravo je Vuković poslat u stvari iz Beograda od strane UDBA da izvrši to ubistvo, jer tada je to bilo i popularno, da tako kažem, da takva ubistva za račun službe državne bezbednosti rade ljudi sa one strane zakona. Moje mišljenje da je preigrao. Mogao je, ali je preigrao sve to što je radio, mogao je da živi, da nije krenuo na industrijalca. Verovatno da su tada već krenule i novine i da je već Nemcima prevršio, jer je iznuđivao novac od fabrikanata. Uglavnom je opšte mišljenje da je Goran Vuković pucao iz straha, da je se on uplašio te situacije jer je video da Ljuba nije hteo da uzmakne ni jednog trenutka, čak mu je uputio vrlo neke ružne, pogrdne reči i prosto ga je isprovocirao, naterao jer je bilo pitanju ako uzmakne, znači on će izgubiti svoj imidž, izgubit će svoj respekt, izgubit će svoje ime, a kad je već izvadio pištolj, on je jednostavno bio prinuđen u tom afektu da puca. Javni tužilac je tražio 2 godine i 7 meseci za ubistvo, ono brutalno, 2 godine i 7 meseci je tražio, a za ubistvo Putlice se po 3 godine najmanje dobijaju tamo psa. Posle toga nastaju problemi. Država ne da da se sahrani u Beogradu, u Zemunu. Nema šanse. Zato što su pripisivali da je u četničkoj organizaciji. Ma nema šanse o sahrani, nema ovo. Ja kad sam sačekao ženu i djecu i dovezo ih pred konzulat, tu sam i stanovao na trećem spratu ja, doveo sam ih pred stan. Čuo se pucanj, to jako blizu. Pozvone telefone, prete, pobit ćemo vas. Ova jedan zove, je li to brka onaj? Ono, znaju da sam ja. Ljubu Jugoslavije da ste ga dolazili. Dolaze četnici. Pobit ćemo vas, majku vam, vašu, ono. Međutim, generalni konzul je jedan stari diplomata, pametan čovjek, on je obrazložio taj zahtjev, da smo svi u opasnosti, svi u krizi, da će to demolirati i sve. I onda je došla druga saglasnost da iz Beograda, da se može sahraniti u Beogradu. Sahranjen je bilo u Zemunu. On je u Zemunu sahranjen. Nema čoveka koji nije išao na zemunsko groblje tog dana da vidi tu sahranu. Moram da priznam da me je zainteresovalo da vidim kako izgleda jedna takva sahrana, ali mislim da je najveći broj ljudi došao iz poštovanja. Tada sam prvi put video ljude sa tim zatrnjenim staklima, automobilima, mistične slike, ljude u mantilima, ljude koji su
zaista odavali utisak jedne ozbiljne grupe ljudi koji do tada nisu se pojavljivali u Beogradu, pa ja verujem čak ni u onoj staroj Jugoslaviji. To je bio jedan samit gde su se okupili. Nema ko nije došao, i prijatelji i neprijatelji. Jose Bulić je odredio sahranu, sam on je tamo finansirao. On je odredio ko će koga nosi, da ga nosi. Ja sam bio prvi sa leve strane ga nosio na sahranu. Bilo je, mislim, za 50.000 maraka u ono doba bilo je cveća. Dakle, to je bio jedan spektakl na kome bi mu zavedeli mnogi italijanski kumovi. Tad je na jedan način i nestao beogradski gang. Samo je Ljuba bio taj koji je mogao da nosi celu tu ekipu na svojim leđima. I tada se već videlo da će doći i jeste došlo do velikog raslojavanja unutar tog kriminalnog podzemlja. Nakon Ljube Zemunca, kao i nakon smrti nekog velikog bosa u Italiji, primjera radi, onda se gleda ko je sljedeći neubijeni, nego ko je sljedeći don. Početkom 90-ih Srbiju su zahvatile sankcije koje su dovele do ozbiljne ekonomske krize. Dinar gubi vrednost, vlada nestašica, a kriminal cveta. Povećava se broj klanova, za razliku od onih koji su vladali Evropom tokom 70-ih i 80-ih. Ovi su naoružani, surovi i spremni na sve. Posle odležane zatvorske kazne za ubistvo Ljubomira Magaša, Goran Vuković se početkom 1991. vraća u Beograd. Tog momenta Vuković postaje najprogonjeniji čovek u istoriji beogradske crne zone. Pričalo se od samog trenutka ubistva Ljube Zemunca da će on biti osvećen i da Vuković, gde god se nalazio, svejedno u inostranstvu ili se nalazio u Srbiji, neće moći mirno da živi. On doživi da mu projektor proleti kroz kabinu, i ne zakači ni prozor, ne zakači ništa, izleti napolje iz kola. To nije mala stvar, zolje da zakači jelkicu na retrovizor, ona će da eksplodira u kolima, sprži će te ko čvarak. Kad je to doživeo, trebao je da ode u crkvu, da se prekrsti, da izlije toj crkvi, kažem figurativno, jedan zlatan krst od kilo, da pokloni i da ode u manastir da se povuče. Goran Vuković je čovek koji je preživeo najviše atentata na beogradskim ulicama. Pravo da ti kažem, lupo sam glavom, gde sam šta pogrešio, šta sam ovoj državi krivo. Iskreno da ti kažem, koliko god sam razmišljao, ne mogu nikako da dođem do toga zašto hoće da mi skinu glavu, šta sam im kriv, kome sam šta sam uradio. Uopšte mi ništa nije jasno. U
ušao u automobil, stavio ključ u bravu s namerom da startuje mašinu i... Tada je 30-ak kuršuma bilo ispaljeno ka njemu, od koga ih je mnogo pogodilo i na mestu je bio mrtav. U Francuskoj ulici u Beogradu 15. februara 1997. Ubijen je Rade Ćaldović Ćenta. Sa njim u automobilu bila je i njegova devojka, novinarka Maja Pavić. Samo godinu dana kasnije, ispred kafića 22 u Novom Beogradu, brutalno je izrešetan Jusuf Bulić Jusa i još dvojica njegovih prijatelja. Ćenta i Jusa bili su prijatelji iz mladosti i bliski saradnici Ljubomira Magaša. Hteo bih samo na kraju da se obratim mladim momcima koji gledaju ovu seriju i želim da im poručim da se ne ugledaju na tako težak život nekih ljudi koji su imali, koji ništa nije tako nešto naročito spektakularan. A vas, momci, molim, mladi momci koji ste, nemojte ovo da vas, kažem, nešto podstrekava. To je samo pitanje vremena kada će vam život postati noćna mora. Samo kaže, će vam život postati noćna mora i onda je bolje te školice, lepo sport i ovo ono, devojčice, mirno spavanje i nikakvi idoli, nikakvi junaci, ovo ono. Lepo je biti junak, ali to je lepo, brate, na pokazati u ljubavi prema svojoj domovini. Mogu samo da kažem jednu stvar, da upamtite. Dok smo zajedno, niko nam ništa ne može. Dok živimo svi za domovinu našu. Ta eto, dragi prijatelji, šta na kraju da vam kažem, ja tako, kao što rekoh, zabacim tamo u vodu Šeširić i tako prisjećam se tih uspomena i tih dešavanja i tako. Ko zna, svašta tu ima, ko zna, priču nikad kraja. Da sam znao da će biti ovako, ne bih se dalje od kolevke mako. Jel ostalo nešto od onog dečaka za koga je sjala zvezda svaka? Mladosti jesi gluva i gadna, vrele krvi i mladih duša si gladna. Da sam znao da će biti ovako, ne bih se dalje od rodnog grada mako. Kada iza sebe pogledam dobro i dovde stigo sam, čuvali me đavoli, vreće para i problema sto, po tankoj žici hodao, jednom ludo voleo. Kada iza sebe pogledam dobro i dovde stigo sam, čuvali me đavoli, prebrzo me život trošio i pogrešnima nosio, bude kasno kada shvatiš ko je ko.
Sije.